Biće malo čudno, ali meni pripada ovo. Pripada mi zbog Ćilima i moje majke koja je bila Ćilimarka. Pripada mi zbog ove, kako se ovo zove, moj otac je bio 11 godina upravnik pozorište i dobio brojne nagrade. Pripada mi zbog koje moje porodice, ja sam i supruga i ćerka, donosile brojne priznanja i medalje za ovaj grad. Pripada mi zbog unuka koji je dobar učenik, dobar sportista i nekako je našoj porodici pripadalo da se neko seti i ne da kaže hvala. Ovo će biti neka uspomena, već na neki način da nam rođenom Piroćancu, čovjeku koji je rođen ovde na Kaldrmi, na tu kod stare pazarske pijace, da se neko seti da kaže da ovaj čovjek je sve ove godine poklonio Pirotu, pa ajde da na neki način mu kažemo hvala. Ono što me boli u ovom trenutku, da sam prećutao sve to, da i želim da se zahvalim, da me predložio košarkaški klub Pirot. To me boli i ponosan sam zbog toga. Radi se o momcima koji izuzetno vole Pirot, grdne generacije koji su izgarali za Pirot i radovali se Pirotu kao i svi mi. Dakle, nije se setila strukovna organizacija, nije se setio neko drugi, nije morao, ne krivim nikoga za hvala, dokaze. Dakle, ne radi se o tome da ja ovo dobijem zato što je Nenad Pavlović dobio. Neću ni u nepravdi, neću ni o tome da sam čekao 40 godina. Neću da se na bilo koji način žalim, ali ljudski je, od krvi i mesa sam, da sam ovih godina sedeo ovde u prvom redu i snimao sve ove svečane akademije i snimao brojne moje kolege koji su mnogo kasnije posle mene dobijali priznanja i koji su dolazili u radio da prime nagradu. Dakle, ovo nisam rekao na svečanosti, ovo kažem našem portalu, jer mogu da kažem, jer sam u prilici ne da zloupotrebljavam, već da kažem ono što mi je na duši. Ja sam ponosan na ove ljude koji su dobili priznanje. Svi koji dobiju ovako priznanje ulaze u onu kolonu, ja sam rekao, koja ide napred, zajedno sa gradonačelnikom koga poštujem, bez obzira na sve. Evo, Marko, dojte ti... Da se slikamo, smo došli. Ne, dojte gore, vas dvojice. Ovdje čekamo i... Meni su rekli... Dakle, evo možeš da ih snimiš, Sonja, njih dvojicu, slobodno okreni da ih snimiš. Dakle, njima hvala. Neki protokol je bio da se ne zahvaljujem onima koji su me predložili, ali ću ovo kazati tamo gde treba da kažem. Eto, toliko. Sve ostalo ima vremena, kazat ćemo kroz život.